Njihove veze sa nama su naše najveće bogatstvo i nagrada. Ništa drugo nije bilo ovo. Ljubavi moja, imam najbolje prijateljica. Da pošalješ naš već kome poruku ili još bolje, da ga nazoveš i da mu kažeš da ga puno pozdravljam i da se nadam da je dobro. Svaki dan ga se sjetim. Je, nisam se nadala da ću morat se javiti tom dečku. Iskreno. Nazovi Soraju i nju pozdravi puno. I pošalje pusu od nas, veliku. Pa cure, držite se i držite do kraja i onda čekamo vas. Uduse.